Sa mnom u studiju Miloš Bjelanović iz Republičkog geodetskog zavoda. Dobro jutro, hvala što ste tu. I evo, dakle, online diskuzija druga po redu, sutra u 11 sati. Temu smo najavili, ali ajde da prvo kažemo kako će moći svi oni koji su zainteresovani za ovu temu da se priključe ovoj diskuziji. Da, to je zapravo ono što je najinteresantnije, jer panel koji RGZ organizuje i koji je, kao što kažete, već drugi po redu, je jedna potpuno otvorena platforma. Znači, u okviru neke naše politike transparentnosti mi smo došli do te faze da organizujemo panel kome apsolutno svako može da pristupi i da postavi pitanje i da učestvuje u tom razgovoru. Na koji način? Na način što se panel organizuje preko Zoom aplikacije, preko Zoom platforme, što znači da svako kome je dostupan internet i može preko sajta Republičkog geodetskog zavoda, preko internet stranice, naći odgovarajući link i uključiti se preko Zoom platforme u panel. Naravno, postoji i opcija, ako neko želi samo da gleda, a da ne postavlja pitanja, onda može to i preko Zooma, ali može da prati, najverovatnije će to biti i u live streamu preko YouTube-a. E sad, Miloše, kako rešiti upis u katastar na osnovu starih isprava? I kome se vi ovde zapravo obraćate? Tog problema smo svesni i upravo zato je ovo drugi panel po redu. Prvi je bio posvećen digitalizaciji koja je baš prilično odmakla što se tiče Republičkog geodetskog zavoda. A sada načinjamo jednu drugu temu, zato što mi smatramo da smo mi pripremili odgovarajući okvir za registraciju prava, međutim, postoji problem s druge strane, a to je utvrđivanje prava. Jer ovo čime se mi bavimo u nekom širem smislu je deo nečega što se zove zemljišna administracija. I u okviru toga imamo samu registraciju i to je ovo što je pozicija u sistemu Republičkog geodetskog zavoda, a imamo i ono što prethodi tome. I to je u širem smislu utvrđivanje prava. U to utvrđivanje prava spadaju i te stare isprave, jer mi smo svesni tog problema da iako smo napravili odličan pravni okvir za ono što se trenutno dešava, dakle danas svi novi ugovori, nove presude i nove isprave završavaju u katastru po službenoj dužnosti i vode se postupci koji su po svim našim statistikama izuzetno efikasni. Međutim, imamo problem starih isprava. Ajde da ih zovemo ispravama iz fioka. A to znači da i dan danas postoji veliki broj ljudi u Srbiji koji nisu nikada pokrenuli postupak za upis svog prava. A pošto mi u okviru te naše pozicije u sistemu težimo ažurnosti, dakle, mi se više sada izašli smo iz neke tradicionalne uloge da smo mi samo neko ko održava registar, već razmišljamo dalje o tome kako bi u Republici Srbije moglo da se postigne ažurno stanje prava na nepokretnostima. I sad načinjamo tu novu temu. Dakle, pošto smo jedan deo, jedan segment već dovršili na neki način, sad pokušavamo da načnemo tu novu temu koja je izuzetno bitna, jer ako se to pitanje starih isprava ne reši, mi nikada nećemo imati u potpunosti ažuran katastar. A gde su tu problemi? Pa problemi su tu da su građani još uvek nedovoljno zainteresovani za vođenje postupaka na osnovu tih starih isprava. Jedan od razloga za to što se postupci na osnovu starih isprava i dalje vode po starom sistemu, koji je mnogo, mnogo komplikovaniji zbog zakona koji se primenjuju. Tu je i naš stari zakon o katastru plus zakon o opštem upravnom postupku i takva procedura je zaista prekomplikovana. Sada mi radimo na tome da nađemo način da bukvalno te stare isprave uključimo u ovaj novi sistem u kojem su poslovni procesi mnogo lakši i samim time će i građani biti mnogo zainteresovaniji da taj svoj problem reše. Jasno. E sad, mi smo imali u našoj rubrici 5 pitanja, 5 odgovora jednu gospođu koja se javila i kaže da su podneli zahtev 2020. u julu, čini mi se, za upis u katastar, ali za uknjižbu zapravo. I ona kaže da nisu do tada dobili nikakav odgovor, iako su čak slali primedbu. I kaže, na digitalnom katastru stoji da bi trebalo na
primedbu da se odgovori u roku od 5 do 7 dana. Zašto dolazi do ovakvih zastoja? Do toga može da dođe, do zastoja može doći zato što je ogroman broj e-primedbi. Znate, pošto građani žele komunikaciju sa Republičkim geodetskim zavodom i to im je omogućeno putem tih digitalnih servisa. Tako da ja tu apelujem za još malo strpljenja, eventualno da se proba sa još jednom e-primedbom i neko naše iskustvo je da se na kraju odgovor ipak dobije. Ali upravo u ovom vašem pitanju se i krije deo tog problema. Jer kada vi kažete podnet je zahtev za upis, ono što pokušavamo da postignemo je upravo to da više praktično i nema zahteva, već da mi kroz jedan sistem podeljene odgovornosti postižemo to da građani ne moraju neposredno da imaju komunikaciju sa katastrom. Kao što danas imamo, na primjer, kod novih ugovora, javne beležnike koji vrše određene provere, overavaju ugovor i zatim ga neposredno dostavljaju katastru elektronskim putem. E, na taj način želimo da se postavimo i kada su u pitanju stare isprave i onda ovaj problem o kojem vi pričate gdje je neko podneo zahtev, pa onda piše primedbu i tako dalje, on neće postojati zato što će u tom sistemu podeljene odgovornosti biti neka institucija koja će vršiti prethodnu proveru. I onda će to sve ići mnogo, mnogo lakše čim uspemo da to sve uvedemo u ovaj novi sistem koji je zasnovan, da to napomenem, na zakonu o postupku upisa u katastar nepokretnosti i vodova. I ako mi dozvolite samo još jednu stvar, ovaj panel koji se sutra održava je interesantan i zbog toga, zbog učesnika. Zato što na njemu učestvuju profesor Milo Živković, Pravni fakultet u Beogradu, kao i Saša Ivanišević, advokat, inače pod predsjednik advokatske komore Beograda. Tako da imamo jako interesantne učesnike, paneliste i mislim da će to biti interesantna rasprava i jedva čekam da odgovorimo na neka pitanja. I upravo istakli ste i kao temu tu komunikaciju sa digitalnim katastrom. Šta je važno da građani znaju u toj komunikaciji? Da. Pa ono što je važno da znaju da u principu sve informacije koje su potrebne za tu komunikaciju mogu naći na internet stranici Republičkog geodetskog zavoda. Koja je pregledna, eto recimo malo pre ste naveli tu funkciju e-primedbe koja je jasno označena, e-zakazivanje itd. itd. Da li sada, evo da razjasnimo, s obzirom na to da ima mnogo predmeta, dakle Republički geodetski zavod se digitalizovao i zaista olakšao svima, pre svega građanima, ali ja pretpostavljam i samim radnicima u katastru, funkcionisanje i da kažemo brže rešavanje problema. Međutim, mnogo je bilo ranijih godina, je li tako, taložili su se ti predmeti. Da li će se u narednom periodu svi ti, po kom sada principu, po kom redosledu se rešavaju predmeti? Da. Pa zakonski je propisano i to je karakteristično uvek za registar prava na nepokretnostima da se predmeti rešavaju onim redosledom kako su postupci i započeti. Naravno, tu postoji zakonska mogućnost da se predmeti spajaju, čime se u nekim situacijama dobija na brzini, ali to je to neko osnovno pravilo. I ono je jako bitno da bi se sutra znalo čije pravo je zapravo prioritetno. A inače, samo da se nadovežem, taj problem koji postoji da mi dan danas imamo veliki broj starih isprava, nesprovedenih i tako dalje, jednim delom se zasniva na tome što možda nekada ranije svest javnosti nije bila dovoljno visoka, u smislu da su ljudi smatrali da ako overe ugovor o kupoprodaji i ušli su u posjed stana i u njemu borave već dugi niz godina i plaćaju porez, da je to to. Da je to nije, da. Potrebno je upisati svoj katastar. Tako je, tek to. Ali sad hoću još samo jednu stvar da vas pitam. Neki ljudi se pitaju, pa kako je sada neko podneo putem digitalnog katastra, dakle online je podneo zahtev, dokumentaciju i predmet mu je brzo rešen, a ja nisam koji sam zahtev podneo u pisanoj formi pre nekoliko godina. Upravo zbog tog novog sistema podeljene odgovornosti. Jer sada kada vi učestvujete u kupoprodaji, kada kupujete stan, vi već prolazite jednu značajnu proveru, to je provera kod javnog beležnika. I javni beležnik zapravo garantuje za zakonitost same promene. Nekad ranije to nije bilo tako jasno. Može biti problem u dokumentaciji samo ili... Ali kod
tog novog sistema, tu ima jako malo problema. Problem se javlja onda, naravno, kad donesete ugovor iz 75. godine, koji je tad overen kod suda i koji nikad nije prošao test u katastru. I onda odjedan put isplivaju neki problemi. I šta se onda dešava? Onda se dešava to da se vode postupci po starom zakonu, koji su nefleksibilni, koji dugo traju, koji su neefikasni itd. itd. A mi pokušavamo sada da osmislimo način da čak i te stare isprave uvedemo zapravo u ovu novu proceduru gde je poslovni proces mnogo lakši i gde će neko pre nego što ugovor dođe do katastra da garantuje za njegovu zakonitost. Jasno. E onda će svima biti lakše. Jasno. Hvala. Hvala mnogo, Miloše. Evo, pozvaćemo još jednom sve koji su zainteresovani za ovu temu. Sutra u 11. Zoom platforma Republički geodetski zavod. Budite tu i postavljajte pitanja koje vas zanimaju. Biće tu stručnjaci koji će vam odgovoriti na ista. Idemo